Pozdrav svima! U današnjem klipu ću vam predstaviti jedan multi alat kompanije Lederman, u pitanju je Rebar. Kao što možete vidjeti, dolazi u ovoj kutiji originalnoj. Unutra, znači, papir sa podacima o alatima, znači namenu alata i šta posjeduje isti. Sad ćemo krenuti dalje na samu futrolu i sam alat. Kao što možete vidjeti, dolazi u ovoj najlonskoj futroli, neko kao balističko platno. Mogu vam reći, imao sam dosta alata, pogotovo Ledermana, i po meni ova futrola jedna od najkompaktnijih i po meni jedna od najboljih. Ništa tu nije forsirano, znači jako kompaktna futrolica za džep ili za kaiš. Sa ovom kopčom ovde, tako da ne postoji šansa da alat ispadne. Moje mišljenje je jako dobra futrolica. Sad ćemo krenuti na sam alat. E sad, mnogi znaju da je ovo mlađi brat i tako ga zovu od Lederman Super Tool 300. Znači u pitanju je jedan baš radni alat. Znači nije igračkica, alat koji može dosta toga da završi. E sad ćemo krenuti ovako. U pitanju je znači 17 alata na njemu. Ima mana, ali ima i prednosti. Znači svaki alat do kog sam ja uspeo da dođem od Ledermana, nijedan nije mogao da ispuni 100% i da kažem to je to što meni treba. Znači uvek ima nešto da nedostaje jer je jednostavno tako pravljeno. Sad ću vam reći šta je dobro na njemu, šta je loše. Ali po ovom nekom mom mišljenju, ovako šta može, ovaj alat može dosta toga da zadovolji, možda nekih 80%. Prosječno korisniku, naravno. Kao što možete vidjeti, klješta jako precizna, bez ikakvog lufta, znači sam utisak u ruci, kvalitetan alat, znači koji vas neće ostaviti ili izneveriti. Ima tu malo neudobnosti za neki jači hvat, kada se recimo nešto presjeca, neka žica ili vadi neki ekser, ove linije ovde mogu malo da smetaju ruci. Nije to strašno, pogotovo ako imate neku rukavicu radnu, tako da je to ok, ali znači može da malo zasmeta, može malo da zaseca ruku, sam dlan. Inače klješte imaju izmenjive ove ovde za sečenje žice, znači možete skinuti, naoštriti ili staviti nove, što je jako dobro. Ovaj Wave Plus isto to ima, znači ovi malo moderniji novi alati to imaju, jako dobro. Sad ćemo krenuti, znači ovako, kao što ste vidjeli, ovde posjeduje, sad ću vam pokazati, novi alat u pitanju, pa se malo teže otvara, znači u inčima, podelci i u centimetrima, što nekad može da bude jako korisno za neka premeravanja i neko merenje, recimo u prirodi kad ste. 20 cm, što je pristojno, znači možete neke stvari da obeležite i da tačno presječete. Jako bitan po meni alat je sam nož. I ovi alati bez noža ne bi bili ništa. Ovaj, znači Rebar ima jako pristojan nož, ali ovaj nož ima svoju manu. Možete vidjeti ovako, evo, znači kvalitetan preklopni, znači sklapajući nož, tačnije ima dve mane. Prva mana mu je, ne možete jednoručno da otvorite kao što možete recimo na Sidekicku ili na Wave modelima. Znači imate, držite ga ovdje i samo ga bukvalno rasklopite.
ovaj morate da otvorite ceo i da prebacite u ovaj položaj. To je mana broj 1. Znači ne možete lako doći do sečiva. U današnje vrijeme to je jako bitno. E sad druga mana. Pogledajte kako stoji nož. Pošto je unutar alata, znači on stoji ovako tako da bukvalno kad bi sekli, recimo, pogledajte ovo. Pogledajte koliko je sečivo tu gubi. Moglo bi ovako, ali znači kad je u pitanju nešto veće, znači morali bi da radite jednostavno ovako. A da je sečivo s polja, da se otvara s polja, bukvalno bi bilo kao i svaki drugi nož. Znači zamerka broj 2. Ali inače sam nožić je jako dobro odrađen, tako da može dosta toga da završi. Sad idemo na drugi bitan alat. To je ova turpija sa dve strane i znači ova dole ovdje bukvalno testerica za metal. Jako koristan alat. Tu ne bi imao šta da kažem, to je skoro na svim isto. Isto bitan alat, nazubljeni nož za agresivnije sečenje recimo nekih kanapa ili nekih drugih materijala. Isto zamjerka, kao što sam rekao, kao i na običnom nožu, to je zato što je sa ove strane. Inače, da, nisam rekao jako bitnu stvar. Alat ima zaključavanje bukvalno svih alata na njemu, što je jako bitna stvar. Znači, može da se zaključa svaki alat. Posle toga, po meni, jako bitna stvar na ovom alatu je preklopna testerica. Nekih srednjih dimenzija, kao skoro na svim alatima, jako oštra i upotrebljiva, znači agresivni zubi su u pitanju i može preseći bukvalno sve. Otvarači razni, evo recimo, pa ćemo krenuti bukvalno da malo istestiramo nešto. Da prikažemo i to. Koristit ćemo, znači, krstasti šrafciger, odvijač. Znači, prednost ovog je što je malo duži i samim tim možete doći lakše možda do nekih šrafova gdje su malo na nekom nezgodnijem mjestu. Prilično tačan i prilično dobar odvijač. Sad ćemo prebaciti ujedno da pokažem otvarač za konzerve, za čepove, za flaše i ovdje ima ovaj dodatak za skidanje na žicama one obloge gumene. Ovaj deo ovdje. Jako koristan alat. Druga strana, sad ćemo ovako naći pogodan odvijač za ovaj, znači posjeduje ova dva obična odvijača. Ovaj malo veći može čak da se koristi zbog svoje debljine kao mali pajser, znači za otvaranje nekih stvari. Ali ovom prilikom ćemo koristiti ovaj manji. Znači bez problema
E sad hoću još da vam pokažem nešto što je meni jako bitno da posjeduje alat. Sad ćemo samo da izvučem, pošto je alat nov. To je ovo šilo. Šilo ili igla za dubljenje drveta. Znači može da se koristi kao kresač za fire steel ili jednostavno da provučete neki konac i da šijete nešto u prirodi. A ujedno možete sa njim i da dubite rupe. Jako bitna stavka za bushcraft i preživljavanje. Evo pogledajte, 2-3 puta sam okrenuo i pogledajte kako buši rupu. Šta još što ima ovdje da vam nisam prikazao? To bi bilo to u suštini što se tiče alata. Ima, samo da vidim ovdje, još nešto sam zaboravio. Ima ovaj dodatak ovdje, znači za kačenje možete staviti recimo parče parakorda ili ga jednostavno vezati na dugi parakord i kada ste recimo u čamcu ili na nekim visinama, zakačiti ga da visi i da vam ne ispadne recimo u vodu ili ne padne recimo kad ste na nekoj visini kad nešto radite. Jednostavno ga sa parakordom zakačite za sebe. Šta bi još mogao vama da kažem? U ovom nožu, evo samo malo da prebacimo da vidimo. Upotrebljivost noža. Nož, kao što sam rekao, jako pristojan, znači za neke lakše radove. Oštar. Jednostavno moja preporuka za ovaj model Rebar kao nekog pomoćnika koji će uvek ići sa vama i moći da završi skoro sve poslove u prirodi, a i u kući. Jednostavno, ko nije neki majstor, a zna neke osnovne stvari, ovakav jedan alat bukvalno mu može zameniti dosta toga i kad imate samo nešto ovako u kući možete odraditi dosta toga. To bi bilo to. Ukratko, što se tiče ovog alata, ne bi vas više davio. Jednostavno, moja preporuka za ovaj model, jednostavno imao sam dosta modela kao što možete vidjeti na kanalu, ali ovaj model mogla bi da bude neka dobra osmica, ako ne i 9. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, pa se mi gledamo u narednom. Pozdrav svima!